Pevačica Ksenija Pajčin je tragično nastradala kada ju je tadašnji dečko Filip Kapisoda ubio, a potom izvršio samoubistvo. Dragana Mirković otkrila je da ju je Ksenija samo nekoliko dana pred smrt hitno tražila, a kako nisu uspjeli da razgovaraju, to je i danas veoma teško pada. 2 dana pre nego što je tragično preminula, imala je emisiju kod nas na televiziji. Tada je rekla mom voditelju: "Molim te, reci Dragani da me pozove, imam nešto jako važno da joj kažem." On mi nije rekao tog dana, nije mi rekao ni sutradan. Kada me nazvao, rekao mi je da smo je izgubili. Ja nikad neću saznati šta je važno imala da mi kaže. Ostalo mi je to kao da je nešto trebalo da uradim za nju. Ne znam šta je to bilo. To će mi ostati rana na srcu definitivno, ispričala je pevačica.